Ne mogu a da ne iskoristim i ovu priliku da vam skrenem pažnju da, razmatrajući aktuelnu političku situaciju u zemlji, u regionu, da smo konstatovali ozbiljnu zabrinutost povodom činjenice da albanska strana na Kosovu i Metohiji priprema bukvalno pakao u narednim danima. Predsednik Vučić će se danas sresti i razgovarati sa predstavnicima Srba sa Kosova i Metohije. Više o tome uveren sam da će u svom obraćanju govoriti i sam predsednik Vučić i da će u svom obraćanju i domaćoj i svetskoj javnosti govoriti o ovoj situaciji koja nam preti stupanjem na snagu mera čiji je donosilac Aljbin Kurti. Uveren sam da ćemo se ponašati kao i do sada, od kada je predsednik Vučić na funkcijama koje je obavljao od ministra odbrane preko i potpredsednika vlade do predsednika vlade i u poslednjih 5 godina kao predsednik Republike, da ćemo vući najbolje moguće i najmudrije poteze konkretnim merama koje ćemo eventualno preduzimati. I o težini naše pozicije će govoriti predsednik lično. Mislim da je to apsolutno najjači autoritet koji u Srbiji ima mogućnost sagledavanja i celine i težine ovoga problema i koji je u nemalo situacija do sada pokazalo se umeo da prepozna put kojim u takvim teškim okolnostima Srbija treba da ide.